želim da čestitam deponiji na ovakvom odnosu prema najmlađima i najvažnijima. Vi jeste naša deca, ali time što učite o zdravoj životnoj sredini, pre svega sami sebe i međusobno što se dopunjavate, to znači da ne moramo da brinemo da će i vaša deca imati tu svest. U svim normalnim društvima gde sam bio, niko ne govori o sadašnjem trenutku. Svi govore o tome šta treba da bude za 20 godina. Obzirom da ste sada vi ovde, ja ne brinem šta će biti sa našom životnom sredinom za 20 godina. Sa druge strane, deponiji čestitam zbog toga što svaka ustanova kod nas, pa i javna preduzeća, ustanove, policijska uprava, treba da imaju odnos sa građanstvom. Odnos sa građanstvom, da pre svega građanstvo i deca prepoznaju šta je deponija, šta deponija radi i kako deponija zapravo ukazuje na zaštitu životne sredine. Mi se nalazimo na Pirotskoj regionalnoj deponiji. Pogledajte ovde oko vas. Ovo bi trebalo da bude najprljavije mesto u Pirotu po nekoj definiciji čoveka koji nije upućen u to šta ovako javno preduzeće radi, a vama možete doći na izlet. Znači, niti smrdi, sve je čisto i sve je ovde lepo i na tome čestitam našem javnom preduzeću. Sa druge strane, hoću da kažem da održivi razvoj kome svi težimo i ciljevima održivog razvoja koje pokušavamo da implementiramo nam nalažu da se prema najmlađima ophodimo najodgovornije. A najodgovornije ćemo se ophoditi tako što ćemo ih učiti kako da živi, kako da se odnose prema zdravoj životnoj sredini. Kao što je direktor malo pre rekao, naša zemlja, naš vazduh i naša voda moraju da budu čisti ako hoćemo i mi da budemo zdravi. I zaista se nadam da ćemo u budućnosti imati taj odnos prema imperativnim zakonskim normama. Malo pre je pomenuo direktor da mi implementiramo strategiju grada, ali strategija grada implementira strategiju države. E pa grad Pirot se odnosi prema imperativnim normama na taj način da mi zaista smatramo, autentično smatramo da su te norme dobre po nas. Ja vam kažem da je Pirot jedan od prvih gradova u zaštiti životne sredine i zbog rada komunalci, zbog rada deponije, zbog rada vodovoda i kanalizacije, svih javnih preduzeća grada Pirota koji stoji iza tih strategija i pored naše stare planine i ovako lepog grada koji imamo, mi moramo da imamo svest o tome da sve to čuvamo i da pospešujemo taj održivi razvoj, cirkularnu ekonomiju o kojoj direktor može dosta više da govori, ali ovo je za sada prvi i veoma ozbiljan korak u koji ja verujem. Ja ne brinem za budućnost Pirota, ako su tu ovako kreativna deca koji imaju ovako kreativan rad. Nema pobednika, svi ste pobednici, samo postoje najbolji među najboljima, a verujem da će to iz godine u godinu da se menja.